U nedelju 3. jula zvanično je otvorena kupališna sezona na gradskom bazenu. Prva tri dana su besplatna, nakon čega će se naplaćivati po cenama koje su iste kao i prethodnih godina. Pitali smo građane kako im se sviđa i kako se provode na gradskom bazenu. Dobro je, malo gužva, ali snalazim se. Meni se sviđa, predivno je. Mogućnosti nemam da odem na drugo mesto, jedno sam čekala da okrenem, mada su kasnili s radovima. To je malo onako, nije za diskusiju da grad dočeka da 1. jula bude tek otvoren bazen. Ali šta da radim? Fino je društvo, lepo je vreme i lepo se zabavljamo i kupamo i... Lepo je, ima ljudi, sviđa mi se. Nakon detaljne rekonstrukcije, bazen je doveden do odličnog stanja. Ostali su još minimalni radovi, nakon čega će biti aktivan i sportski deo kako bi našim građanima bilo što zanimljivije. Ja bih iskoristio prvu priliku da se zahvalim gradonačelniku i gradu na punoj podršci. Svakako ne mogu zaboraviti i preduzeća koja su nam uvek bila dostupna, to su Čistoća, Toplana i Vodovod koji su nam mnogo pomogli u samim radovima. I naravno ne mogu zaboraviti naše radnike koji su danonoćno radili da bi sproveli ovaj deo koji smo zacrtali. Jesmo malo kasnili, ali sve u svemu u redu. Noćno kupanje bi trebalo da startuje za nekih 7 do 10 dana, vidjet ćemo tačno kada ćemo izdefinisati. Čekamo samo malo da se svi korisnici naviknu. Objava ili najava uopšte noćnog kupanja će uskoro biti postavljena na samoj biletarnici, tako da će se znati tačno kada ćemo krenuti. Uprava bazena i ove sezone bezbednost kupača dovodi na visok nivo, pa se tako spasioci brinu o svim građanima koji vrele letnje dane provode na ovom kupalištu. Postoji spasilačka služba, počeli su juče sa radom, šestorice momaka su tu sa sertifikatima, pokrivaju mali otvoreni i ovaj veliki otvoreni bazen, tako da je sve u najboljem redu. Bazen će za sve zainteresovane posetioce biti otvoren od 11 ujutru do 17:30 uveče.